uspeli smo u teškim okolnostima da očuvamo dobre odnose, možda ne onoliko dobre koliko bismo želeli, ali veoma dobre odnose i sa Rusijom i sa Kinom koji su nosioci tih promjena. To je nešto što nam daje šansu za budućnost koju ne smemo prosto da promašimo. Da, evo pitao bih te i ovo, pošto si ti zapravo i čovek koji je prvi Srbiji predstavio šta je, mi smo faktički od tebe čuli šta je Wikileaks, i evo, Julian Assange je sada slobodan čovek. Pitanje je naravno koliko je to možda i dogovoreno, uslovljeno, šta on sme, šta ne sme, nije se oglašavao. Kako gledaš na to što je on ipak na kraju napravio neki dogovor, pušten je, ali sad se postavlja pitanje koliko je on zapravo slobodan. Ja se srećujem zbog njega što je on na slobodi i sa svojom porodicom. Mislim, to je nešto što je najmanje što je moglo da mu se dogodi. Zašto se nije oglašavao? Mislim da prosto, da li je to deo sporazuma koji je sklopljen, bitnije je od toga da je on slobodan. Prvo da je živ uopšte. Da je živ uopšte, da. Ali njegova sudbina, pa i sve ovo što se dešava sad sa Pavelom Durovim i ove osvažene telegrama. Da, faktički povezano. To sve pokazuje kuda ide dalje to zapadno društvo. Znate, ako u Engleskoj hapse, a masovno hapse ljude zbog nečega što su lajkovali na Twitteru, Facebooku, gde god, pa to nešto nije normalno sa tim društvom, je li tako? Ako ovi hapse, ako je Macron, a ne verujem njegovim demantima, ako je on namamio ovog Durova da dođe, da bi ga uhapsio, da bi od njega iznudili ključeve enkripcije tog telegrama, ako u Americi su usvojili, a jesu, zakon kojim primoravaju Kineze da prodaju TikTok, tu kompaniju ByteDance koja je vlasnik, opet zato što ona posjeduje algoritam za koji kažu je najbolji na svetu, nešto veštačka inteligencija u okviru TikToka najbolje to nešto radi, Amerikanci nemaju pristup tome i ovi sada onako banditski uslovljavaju ih, ili ćete da nam prodate ili morate da odete sa našeg tržišta. Dakle, kad pogledamo to kako funkcioniše, znači to zatvaranje tog digitalnog zatvora na zapadu, vidimo da je perspektiva tog sistema još užasnija zapravo nego što smo stigli da dotaknemo ovde. Govorim sa stanovišta običnog čoveka kome preti, dokle ta kriza ekonomska dolazi i nestanak, ima dovoljno tamo akumuliranog bogatstva da to ne bude sutra, mislim da me neko ne shvati pogrešno, ali ubrzali su se procesi. Sad kad krene dakle, ekonomsko opadanje, izgubite standard. Pa, ne znam, pitanje migracije koje je ogromno pitanje svuda, uz tu kulturnu politiku, forsiranje te ideologije, LGBT-izma i tako dalje. I sad sve to naiđe na opravdanu reakciju čoveka da se pobuni, a političke snage nema koja to može da izrazi, jer su ove stranke, kako ih naziva Janis Varoufakis, radikalnog centra, to su sve ove mainstream bivše levice ili bivše desnice, oni su svi isti, to su sve stranke u NATO okvirima, oni svako ne mogu da izraze volju tog običnog čoveka, a oni koji bi se pojavili bivaju stavljeni pod nadzor tajne službe, kao što je to recimo alternativa za Nemačku, a istovremeno im je zatvorena mogućnost, tradicionalni mediji koji drže ove korporacije, pa tu naravno ne mogu da prodru, nego svoje nezadovoljstvo ne smiju da izraze ni na internetu nekim lajkom ili nekim komentarom, jer će im doći policija i uhapsiti ih, kao što se dešava, kažem sada, u realnom vremenu oko ovih nemira koji su bili u Velikoj Britaniji. Dakle, mi zaista dolazimo do Orwella i dolazimo do toga da on nije pisao o Sovjetskom savezu, nego je prorekao budućnost tog sveta, koji on bolje poznava u krajnjoj liniji jer je živeo tu. Tako da, ne znam, ne bio im u koži, osim ako se na neki čudotvoran način ne oslobode svega toga, ali kažem, to je već njihov problem, mislim, neko oni razmišljaju šta će. Dovoljno su u krajnjoj liniji zla naneli čitavom svetu i mnogo su svog tog blagostanja oni stekli na tuđem znoju, da ne kaže na tuđoj krvi, i to je još jedan od dodatnih razloga zašto sad taj globalni jug, odnosno globalna većina, kako je počeo čak i Washington Post da je naziva, zašto staju uz Rusiju i Kinu tako masovno.
jer su svesni kako može Afrika da podržava one koji su je eksploatisali. Da, mogu neki tamo marionete koji sami to rade opet u korist svoju i bivši kolonijni gospodara, ali čim se oni maknu, kao što se dešava sada po Saharskoj Africi, gde su, ne znam, Amerikanci su morali svoju ogromnu bazu koju su, ne znam koliko uložili, $100 miliona su uložili tu bazu, stojan kako se zvaše, glavno centar za dronove u Nigeru, morali su da napuste, Nemci odošli odande, Francuze već onako kako su isterali. A tu su i u Kini i Rusiji sirovine za tehnologije budućnosti. Ne samo litijum, što je potrebno i neophodno za to. Tako da, sve ovo kad se pogleda, kažem, opet vraćam se na taj zaključak, zna se gde je budućnost iz svih ovih društvenih, ekonomskih zakona fizike u krajnjoj liniji. Da, vidi se dosta toga, svi ti procesi su jasni. Evo, hteo bi za kraj da te pitam kako preživljavaš kao neko ko ipak vodi portal jednog faktički sa zapada satanizovanog medija, gde je zapravo je došlo do jednog svojevrsnog lova na veštice kada je u pitanju Russia Today i još neke redakcije sa istoka Evrope i gde čak imamo, valjda, ja mislim da je George Clooney govorio da treba hapsiti to sve. Da, pa ona njegova žena, Amal Clooney, ona predvodi u ime State Departmenta neku inicijativu koja se bavi time, mislim, to sve ta gospoda velike veze show biznisa koji su, mislim, samo još jedne onako ovi pijunčići u toj velikoj igri. Znate šta, Srbija je na našu veliku sreću ostrvo medijske slobode i toga moramo da budemo svesni i to moramo da cenimo, jer je i to deo naše ukupne slobode ili težnje da budemo slobodni kao što smo kroz istoriju navikli da budemo, odnosno navikli da težimo ka tome, da imamo svest o tome. S jedne strane, naravno, komplikovano je, jer, evo, ja imam tu nedeljnu kolumnu na RT Balkan, mojih 5 minuta, koja se i čita i snima, pa smo je stavljali na YouTube, pa kako bi prvi put kad se pročula, pa je došla do, ne znam, 30 i kusur hiljada pregleda sa tendencijom ozbiljnog rasta, odmah su nas ukinuli bez ikakvog obrazloženja, kršeći sopstvena pravila. Pa onda svaki put kad bismo ponovo to pokušali da pokrenemo, pa opet, opet to isto rad. Kažem, potpuno krše svoje pravila. Dakle, to je jedan otvoreni rat. Ne govorimo o ovim raznoraznim fact-checkerima koje finansira Nacionalna zadužbina za demokratiju, ne, da onaj čuveni koji je produžena ruka CIA po pisanju Washington Posta i New York Times. Dakle, oni služe tome i tu sam potpuno svestan, ratujemo na neprijateljskoj teritoriji i dešava se to što se dešava. S druge strane, ovde, kažem, postoji nesmetan pristup ovom sajtu, sadržajima i ima taj TikTok koji kažu mi da ljudi koji vode naše mreže da zaista dobre, izuzetne rezultate imamo, to su neke 100.000 pregleda nekih komentara, dakle, možemo da opstanemo i opstajemo i tekako, ali mi kao Srbija smo, što se tiče ukupnog zapadnog sveta, izuzetaka, a ne pravilo. I ovde postoje takođe opasne tendencije da se primene neki recepti koji su primenjivani već na zapadu. Jedno od tih je ekonomska iznuda, jer su već pojavili neki izveštaji u čijem su u pisanju učestvovali i ljudi koji sede u rukovodećim organima pojedinih prozapadnih korporativnih medija ovde. Naime, izračunali su, ajde ukratko samo, izračunali su koliko je vredno reklamno tržište u Srbiji. Pa od toga koliko strane korporacije daju novca, to je, nažalost, većina, jer su većinom strane korporacije koje su ovde inače došle da zarade novac, ne da nam budu dobrotvori i ulagači, samo da i toga budemo svesni. U svakom slučaju, izračunano to je koliko je njihovo parče kolača i oni su krenuli da vrše pritisak na te kompanije da se ne reklamiraju u medijima koji zastupaju rusku tačku gledišta, odnosno to je direktno mešanje u uređivačku politiku i pokušaj da se ekonomskim iznurivanjem tradicionalni mediji odvrate od jednog objektivnog makar izveštavanja, odnosno da budu jednostrani kao što su ti njihovi korporativni mediji, kako na zapadu, tako i
zapadni korporativni mediji koji izlaze na srpskom jeziku. Tako da kažem, to je jedna jako opasna tendencija, pogotovo predvode prosto ti koji sebe vole da nazivaju nezavisnim medijima, nisu uopšte nezavisni, u vlasništvu su tih korporacija koji upravljaju imovinom vrednom desetina, ako ne i stotine milijardi dolara, više od BDP ukupnog Srbije, tako da jasno i za čiji interes i novac oni radi, to uvek treba da imamo u vidu kada pratimo njihovo izveštavanje, ali aj sad to je neka druga već